kasnije, jel to? Tačno. Hvala što ste pristali, ja ne vidim bolji način da se počne jedna godina nego da je gost koji pokazuje da živi kao sav normalan svet jedna prava princeza. Hvala. I to princeza za uzor. Hvala. Jel to tako? Jedan od segmenta vašeg života i svega onog o čemu ćemo pričati ovih dana, a što je lepo u vreme ovih praznika, jer nekako podstakne ljude na dobrotu, je i ova izložba vaših radova koja ima humanitarni karakter. Uspela sam da stignem malo pre ostalih, da snimimo sve ljude koji dođu i puno je zainteresovanih i kolega iz medija. Samo izvolite. Ali ja sam shvatila da vi crtate od kad znate za sebe i da je vaš tata bio onaj koji vas je prosto motivisao da to radite. Znate što, to je hobi od detinjstva. Mm-hmm. Nikad nisam to organizovala. Mm-hmm. I odjednom našla sam kod kuće gomilo slika i ja sam sve uramila. To bilo u juli mjesec. Dolazi Dušanka Homen i ona kaže pa to će biti idealno za našu izložbu u Kotoru. Mm-hmm. I tako je bilo. Ona otvorila galeriju tam 8. augusta i tako je počelo. A drugi put u Zobnatici, to na Severo. Dobre. Za vreme Trka i kup Kneza Pavla. I večeras ovde u kući Kralja Petra. I svrha, sve što se zaradi od prodaje ide u humanitarne svrhe. Kome je namenjeno? To je nezabrinutu decu Trinka Pavlović na Senjaku. Mm-hmm. Ali ne mogu da pomažem sve, nažalost. To bi bilo moj san, da sam mogla. Završili ste istoriju umetnosti, nekako je slikarstvo normalan put. Jeste, ali ovo nisam nikada naučila. To je samo mašte. Kako se razvija ta mašta? To nastaje iz nekih oblika koje vidite, pa ih... Ne, da. Naprimjer, taj čovjek, to je bio... Ja sam bila na konferenciji i bilo dosadno. Ja sam slikala čoveka ispred mene, samo pošto meni je bilo zabavno. I tamo čovek koji kao liči na gangster, to je moj pokojni muž. To je što liči na gangstera? Da. Dobro. Ako gledate pištolj, ima kap krvi koji izađe. Pošto su njegova suština, on je baš bio gangster. Ali on je to vidio, on je, za njega to je bilo duhovito. Ali, duboko on je baš bio gangster, tako ja ga pamtim. A druge slike kakve priče imaju? To je samo, sedim i držim olovku i odjednom nešto počini. Mm-hmm. Ali ništa nisam kopirala. To je sve originalno. Ovo je interesantno, to je tank mira. Ne tank za rat, nego za mir. Zato je tako koloritan. Ja. Govorili ste da se lepo uči od najranijeg detinjstva i da je zapravo vaš tata zaslužan što vas je naučio da izvežbate oko tome šta je lepo. Jeste. I možda sam nasledila nešto od dede. On je bio veliki slikar i moja tetka Marina, mamina sestra, ona bila fantastična portretista. Mm-hmm. I onda imamo i Božidar Karadžić, on je bio veliki umetnik. I naravno moj tata, pošto on je kreirao muzej Kneza Pavla, on je mnogo stvari poklonio narodu, kao, mislim, svi znaju sada, više od 500 komada, što je još uvijek u Narodnom muzeju, ne znam, ja se nadam da su u dobrom stanju, nisam sigurna, u podromu. Ali neke od vrlo vrednih slika koje je poneo vaš otac kad je otišao iz zemlje, su zapravo završile, ne prodate ili... Ne, pošto El Greco nije bio, tada je pre rata bila već u Americi, hvala Bogu. I tako on je to prodao da bismo živjeli i preživjeli u Africi. Meni je žao, pošto to je ogromna slika i velika vrednost, i oni to prodaju za džabe. Da, kažu da je to El Greco otišao za 40.000, da mu je sadašnja vrednost više stotina miliona. Sigurno, da. To je Kress Foundation to kupila u Washingtonu, National Gallery, i to je toliko velika slika da je čitav zid samo za nju. Ono što ostaje iz uspomene iz detinjstva i ono što obeleži dete je verovatna slika da vas tata drži za ruku i da vas uči dokle treba gledati slike da se oko ne umori da. Od lepog. Sigurno u Parizu, mi smo to često radili,
posetili muzeje i ona uvek kaže treba gledati najbolju sliku i onda najbolji nameštaj, najbolji tepih i onda da izađete i da ne opterećujete svima, sve, hoću da kažem. I onda vi pamtite samo ono što je najbolje, najlepše. Kao sa kod prijatelji, to je isti sistem. Uvek biram najlepši, najbolji, najsimpatični ljudi da budem okružena najboljim. I tako je moj život. Kako lep početak ovog razgovora koji ćemo nastaviti. Čekaju vas kolege iz brojnih medija. Hvala. Imaćemo privilegiju da nastavak ovog razgovora radimo u vašem domu. Divno. Hvala. Hvala. Pa hvala što ste nas primili u vašem domu. Lepo i praznično. Jeste, malo vlažno danas, bolje da stojimo unutra. Kakvi su rezultati izložbe? Su prodate slike? Još nije gotovo. Dragan mi je sada zvao iz galerije i kaže još jedan korejanski ambasador došao danas da kupi jedan crtež. I da, ja mislim, mi smo već prodali 26... I izloženi su bili 35, onda nije loše. Odlično. Da. Izazvali ste veliko interesovanje medija. Stvarno. Ali opšti komentar kako vi zapravo tom neposrednošću koju imate i tim što ne držite do titule i načina prilaska, ubirate ljubav i poštovanje okoline. Bila je prisutna jedna gospođica koja je rekla, ja sad treba da razgovaram, mlada koleginica, koja je rekla, sad treba da razgovaram, da li da se obratim sa vaše visočanstvo, kneginja, princeza ili saveta, ili nekako drugačije, i onda su svi počeli da se smeju. Ili držite do titula ili... Kako volite najviše da vas oslovljavaju? Ja mislim da moj duh se zove Jelisaveta. Mislim to najbolje za komunikaciju. Ipak ono što je najvažnije. Naprimjer, kada ljudi kažu da li možemo da kažemo vi ili ti, oni kažu vi je bolje pošto to je poštovanje. Ja kažem ne, ti je bolje pošto ti znači ljubav i poštovanje. To je kako ja to vidim. Oni koji vas odlično poznaju kažu da kroz vas neosporno, dominantno teče krv vašeg čukundede. I da je ono što je imao vaš Karađorđe u odlučnosti se, recimo, najbolje pokazalo u situaciji u kojoj ste u vreme bombardovanja svašta rekli Larry Kingu u njegovom show programu. A kako sećate to? E, to je tačno, tačno. To je tačno. Čukunde, da. Olja Ivanijski je rekla uvek da ličim na njega, ali bez brkova. Kad su vas u jednom upitniku pitali inspirisanim Freudom i Prustom, kako biste ljudima opisali sebe, kako onima koji ne vide, kako biste se opisali, vi ste rekli visoka i plava. Jeste, sad sećam se. Ne očekuje se takva duhovitost od jedne princeze, od nekog koje, da kažem, kraljevskog roda, očekuje se da... A verovatno ljudi koji me poznaju, za njih to nije ništa čudno. Ti neočekivani postupci i duhovitost, sem toga što sebe opisujete tako, recimo u to... U to spada i situacija da ste sa princem Viljamom igrali futbal. A da, i sa Harijom isto. Mi smo svi bili kod njih za vreme Božića i malo posle. Hoćete da kažete da dobro igrate futbal? Ja volim. Ja sam čak igrala futbol u Njujorku na ulici sa episkom Gregorijem. Ja volim sport. Ja sam sportista. Imam želju sada da počinem ili karate ili aikido, što sam učila u Americi odavno. I Marta će da mi dovede u ponedeljak negde. Ne mogu da se setim, to je drugo ime. Nije karate, to je nešto drugo. Kao kung fu ili tai chi ili nešto slično. Mislim, to je jako važno za mi žene da se branimo. Ko će nas danas...
Elje, pročitala sam negde da jako želite, na primjer, da još bolje igrate tenis. Da, i ne samo to. Ja hoću sada da kupim klavir. Pošto kad sam bila mala, ja sam mnogo svirala klavir, ali klasična muzika. Sada hoću da sviram džez. Znaš li zašto? Koga ja obožavam? Fats Waller. On je bio crnac, amerikanac. I on je živio od 920. do 35 godine, tako. Toliko divno svira. Moja ruka je mala, ali njegova ruka je bila ovako. Nešto ogromno. Toliko vesela muzika. Ja mislim da je jako važno da budemo uvek veseli i srećni, da to podelimo sa drugima. Da slušamo tužnu muziku i to mene ne prija. A to usavršavanje tenisa, je li tu inspiracija Novak Đoković, je li naši uspešni? To je moj san da igram sa njom ili da završimo u Wimbledon ili nešto. To je potpuno glupo, pošto ne znam da uopšte nije moguće. Ali mene fascinira kako on igra. Je li navijate kad gledate? Jeste. Ja mu kažem šta da kaže, šta da radi, zašto je izgubio loptu i tako da ja moram da se koncentrišem i da pričam. Sa njim. Znači, potpuno pripadate, 99% srpskog naroda sedi uvek i navija za Novaka Đokovića kad igra. Da. I princeza sa njima. Da. Kad ste bili sasvim mali, živjeli ste u najlepšem delu Belog dvora. Pa tamo sam rođena. I kažu da je to bila neka divna soba koja se kasnije, kad ste otišli iz Belog dvora, ponavljala kao slika u vašoj mašti. Da, verovatno. To je soba gdje sam rođena. Onda ta soba se pretvorila u biblioteku, kad Tito je tamo bio. A sada nešto slično. To je kao kancelarija, ali ne znam čije je. Kad kažete, kad sam se rodila tamo, a pominjali smo već vašeg Čukundedu, kažu jedini potomak Karađorđa koji je rođen u Srbiji. Živih, od živih, jeste, tačno, tačno. Tata je rođen u Rusiji, moja majka u Grčkoj i dva brata u Engleskoj. Samo ja. I neposredno... Verovatno zbog toga koreni su uvek bili toliko jaki kod mene. Inače, ne mogu da objasnim tu obsesiju da se vratim ovdje i da živim ovdje. Ne mogu to da objasnim. To je još neobičnije zbog toga što ste bili stvarno mali kad ste otišli. Nekoliko dana pre petog rođena. Tačno, da, apsolutno. I to je tačno da ste imali samo 4 sata da spakujete ceo život i odete negde drugde. Sve. Ali šta smo mogli da upakujemo? Vrlo malo. I kako se danas sećate tog dana? Pa, znam da kad smo stigli tamo u Afriku, ja sam mnogo patila i niko nije razumeo i nisu primetili da jedno dete može da pati zbog ignanstva. A ipak to meni bilo jako teško. Ja sam se probudila svakog jutra misleći da ako brojem do 5, ja sam sigurno da kad otvorim oči, ja ću biti ponovo kod kuće i nisam. Ja pamtim to kao neka trauma. Verovatno to je uvek bio sana u mene. Kažu da ste mnogo jurili po prirodi, da ste učili svahili. Malo sam pričala svahili, jeste. Ali da ste... Kwaheri, Jumbo. Sećate se? Majimoto, da. Koje jezike još govorite? Sem pomalo svahilija? Afrikans nisam naučila kad sam bila u Južnoj Africi, ali kasnije sam morala da učim francuski, naravno. I grčkim pomalo, italijanski, španski i sada srpski i pomalo nemački mogu da se snalazim. I kažu iz tog vremena... Kao svaki kelner, to nije nešto fantastično. Da sam naučila japanski ili nešto egzotično, kao bask ili nešto to, onda ja bi se hvalila, sigurno. Iz tog vremena patnje u Africi, kažu da ima jedna potpuno poetska priča o nekom nilskom konju koga ste čekali svakog dana. Nije baš poetično. Ja sam bila jako uplašena. Ja sam bila mala, a nilski konj je ogroman. I on je hteo da povrnuo... Kako se kaže? Prevrne, dobro. Da. Brod čamac, gdje je moj brat Nikola, on je bio u čamcu. I samo što taj nilski konj nije ga ubio.
Ali ja sam bila uplašena da svako veće, ja sam ga gledala kako izađe iz jezera. Uh-huh. Ja sam se krila u krevetu. Noćna mora. Nije baš pozitivno. Da, da. Oni su opasni životinje, strašno opasni. Uopšte ste tamo imali kontakt sa životinjima i kažu da ste bili vrlo okrenuti sebi. Da ste rasli onako prilično slobodno. Što je kasnije formiralo negde ličnost jedne princeze. Možda, da. Ali ja sam bila dosta usamljena. Nisam imala tamo prijatelje uopšte. Ja sam imala svog psa i mačke, naravno. I u bašti tamo su uzbili zmije i divlje svinje. I to je baš bilo seoski život. Pa kakva je ta bila kuća u kojoj ste živjeli tamo? Prva kuća baš u jako lošem stanju. Curio je krov, voda je bio prljava, žuta i ja mislim skoro bez struje. Onda bilo jako teško za roditelje, sigurno. Ipak ja sam imala 5 godina, dete sve manje u više prihvati i nađe nešto da radi. Ali za njih to bilo teško, sigurno. Kakva je to promjena posle Belog dvora? Velika, velika. Velika. Zato što bi moja dužnost da to se popravi, da ljudi bi dobili bolje informaciju i bolje imidž o njemu. Posle Kenije put vas je vodio? Do Južne Afrike. Mm-hmm. Tamo smo bili, ja mislim, 5,5 godina i posle toga, 48. godine, mi smo se vratili u Evropu. I moj otac mnogo kasnije i moj brat Nikola, on je završen univerzitet tamo u Johannesburgu. I mi smo se sreli tada u Ženevi u Švajcarskoj. Ali ključno zapravo za vaš povratak u Evropu je bila jedna poseta oficijalna u kojoj su došle kraljice Elizabete i tad su primili Krenjovu i princa Pavla. Da, oni su došli 47. godine. Verovatno to je uticalo nešto na vladi u Engleskoj, verovatno. Tada još uvijek, Južna Afrika je bila nezavisna, ali ipak oni su bili vezani sa Britancima. I kako izgledao taj povratak u Evropu? Kako ste se snašli u Švajcarskoj? Meni je bilo vrlo neprijatno, pošto to je bilo kao za meni mali grad i klaustrofobično mesto. I posle Afrike, pošto tamo toliko je ogromno i ja sam voljela da jašam. Uh-huh. I to je bez horizonta u Africi, to je toliko ogromno. A Evropa je mala. Još uvijek meni je klaustrofobično. Pa kako je izgledao taj odlazak u internat? Niste baš bili srećni izborom škole? A ne, grozno. Internat u Engleskoj, katastrofa. Ja sam bila jedina strankinja. Ipak ja govorim engleski kao engleskinja. Ali ja sam bila drugačija. Ja sam odrasla u Africi, ja sam imala čudno ime. Dobro. Ja sam se krila ko sam. Ja sam se zvala Đorđe. Elisabeta Đorđe, da ne bi znali ko sam. Uh-huh. Meni su mal tretirali i učiteljice. Oni se kao, ti si došla kasno danas, ti misli da ti si nešto važno. Ja sam bila kod lekara ili kod zubara i nešto. Ja sam došla kasno na čas. Uh-huh. I oni su bili jako neprijatni. Zato što kad sam izašla, kada je bila gotova ta škola, ja sam pokrila celu školu grafitije. Vi ste pisali grafite? Naročito protiv nje. Jel da pitam šta je bio tekst na grafitima? Mislim da gospođa ili guska ili svinja, nešto vrlo ružno. Ali kažu da ste čak i imali nadimak za školu, da ste zvali Rupa. Da, pošto to je igra reči. Tudor Hall, ja sam pretvorila Hall, što znači rupa, da, Tudor, baš je bilo ružno. Jednom sam dobila pismo od njih, ja sam im odmah rekla nemojte više nikada mi kontaktirate. Bukvalno nikada. Ne mogu ni da pominjem ime škole. A oni su vas zvali zapravo kao značajnu ličnost koja je završila njihovu školu? Nešto tako, meni su poslali brošure i nešto, ja sam rekla izvinite, to mene ne interesuje uopšte. Je li Pariz bio drugačiji? Isto grozno. Ja sam bila u internat tamo. To su bili katolička škola.
Vrlo neprijatno. Isto. Tamo smo spavali 40 u istoj sobi. I jedan WC u hodniku za nas 40. To je bilo isto grozno. Stvarno kao u srednjem veku. Pa u Parizu je bilo teško, a vi ste zapravo želili nešto sasvim drugačije. Je li istina da je vaš otac bio protiv toga da idete na Sorbonu, na primjer? Da, oni misle da nije važno da žena bude obrazovana. On je bio jako iz stare škole, nažalost. Ali ipak sam završila nešto interesantno. Sam bila u drugu školu posle ovog incidenta, gdje sam učila pravo, francuski pravo, i umetnosti i filozofiju. To je bilo baš interesantno. E sad, s druge strane, paralelno se događa ono što je, da kažem, život svake princeze. Izgleda kao onim divnim romanima Meg Cabot, Princezin dnevnik. Jeste. Kako izgleda tinejdžersko vreme jedne princeze koja je luda za Elvisom Prislijem? Pa, bilo normalno, ja mislim. Mi smo svi to volili. Ja sam to obožavala. Kaže da ste obožavali i vi i kraljica Sofija. Jeste. Španska kraljica, da, ja? Da, i njen brat Konstantin. Mi smo svi bili tamo često u Grčkoj zajedno. Uh-huh. I to je bilo baš lepo, veselo. Naravno, roditelji nisu volili tu muziku, što je potpuno normalno. Mislim, u svakoj generaciji tako je reakcija roditelji kad je nešto novo. Pa ipak u životu se nisu događale samo lepe stvari u tom periodu kad je sve krenulo. Imali ste za redom tri tragedije u porodici. Da, jedan poslije drugo. Brat je poginuo u saobraćajnoj nesreći. Da. A zatim... I onda baka i onda jedna divna tetka. To je bilo teško za mene. Ja sam imala 17 godina da sam morala 3 godine da nosim crno. Sada volim crno, ali ovo nije crno, ali nema veze. Ali ipak da za dete to je malo teško i tužno. I nismo više slušali muziku u kući, pošto moji roditelji su toliko patili da nisu hteli. Ali ja sam nešto jako interesantno čitala juče. Kaže ovako da patnje je zavisnost. Aha. To znači da mnogo ljudi baš uživaju. To malo surovo što kažem. Da malo uživaju u patnju. Ima ih koji stalno kukaju i to je vrsta uživanja. Jeste bili bliski sa bratom? Vrlo. Mnogo bliži njemu nego drugu. I sin vam se zove Nikola? Da. I moj deda isto se zvao. Mm-hmm. Veliki umetnik. Umetnik? Umetnik. Mm-hmm. Nikola. Mamin tata. U nekoj 23. usledilo ono o čemu su mnogi novine pisale, kao odluka da izađete iz svega toga, da vam je sve bilo klaustrofobično i da ste rešili da se udate. Da ste bukvalno pobjegli. Pa to je hrabro za jednu princezu. Jeste. To je bilo jako, dosta hrabro. Ja sam bila jako uplašena, pošto u sred okeana avion se vratio, nešto se je puklo u motoru. Ja sam bila uverena da moj tata bi tamo čekao na aerodromu. A onda kada ponovo smo odletili, jedna žena mi je ponudila lek za spavanje, što nikad ne to pijem, ali tog dana sam bila toliko uplašena da sam sve pila. Onda ja ne pamtim ništa, ja sam spavala i oni meni su izvedeli iz aviona na, kako se kaže, na ležaljku. I tako sam ostala tu. Nisu bili zadovoljni roditelji, naravno. Ja sam se vratila poslije 10 mjeseci i onda oni su meni oprostili. Ali bilo teško za njih. To je bilo skandal u familiji, naravno. Ali da nisam to uradila, ne bi ovdje sedila danas. U to vrijeme je bilo neobično. Od vas se očekivalo da se udate za nekog plave krvi? Oni su to mnogo poželjeli. Ali nije postojala ni jedan. Ili su bili homoseksualni, ili mlađi od mene. Uopšte nije bilo adekvatno. Pa bio je predložen jedan koji je bio stariji. Tad biste živjeli negde u Belgiji. Oh, jao. Umagli. Ne. Kako se sjećate danas prvog braka? Dobili ste 2 ćerke u tom braku. Da.
jedna je glumica, druga je književnik. Da. Kako ste mama bili? Po uzoru na vaše roditelje ili stroga ili... Ne, to je potpuno drugačije. Ja sam jako bliska, naročito sa prvom i sa sinom. Više kao prijateljica, stvarno. E, ona naređuje šta moram da kupim, da nosim ovako, naprim, ona naredila da kupim ovo i ovu bluzu. E, ona meni čuva na neki način, ali mi se strašno dobro slažimo. U tom putu tražeći sreću, kako vam je izgledala Amerika? U Njujorku ste postigli fantastične društvene uspehe. Svuda ste bili željno viđen gost. Pa Njujork je ipak pravi veliki grad. I toliko fascinantno mesto. Ne znam da li ste ikada bila tamo, sigurno. Ali sve je fenomenalno i energično i ljudi su energični, pozitivni. I ako kažu, ja ću da vam to objasnim ili da vam pišem pismo, vi ćete to dobiti sutra. Stiži sutra. Sretili ste mnogi zanimljive ljude, Andy'a Warhola, na primjer. Kakav je bio? Malo miran, ništa posebno. E, to je sve marketing. Stvarno, sve je marketing. U životu sve je make-up, kako se kaže, šminka i marketing. Za Kennedy-a valjda nije važila ta priča o marketingu. A ne, ovo ne. On je bio jako fascinantan i briljantan. I odmah je sve pričao, on je sve znao o istoriji Jugoslavije. Ja sam bila vrlo impresionirana sve ono što on je znao. Vi ste vjerovatno u Americi sretali ljude koji su mislili da je Jugoslavija deo Čehoslovačke? Još uvek. Sada, ne, sada Srbija i Sibir. Ili Sirija. Ili još nešto. Ne, tada mi smo bili glavni grad Čekoslovakije, Jugoslavija. A Kennedy je sve znao o Jugoslaviji? Mnogo je znao. Ja sam bila iznenađena, stvarno. Obično oni su bili potpuno... Za geografiju, Amerikanci su nulta. Uopšte ništa ne znaju. Idemo u Evropu, a kažem, a gde idete u Evropu? Pa idemo u Evropu, a kažem, a Evropa je kontinent. Ne. Je li tačna priča da ste morali iz telefonske govornice da se javljate na određeni broj telefona kad ste razgovarali sa Kennedyjem, privatno? A da, dala. On mi je dao jedan broj, tačno, da. On je uvek hteo da zna šta su ljudi rekli o njemu. I ako sam čula nešto interesantno, ja sam ga zvala samo da mu prenesim. Neke novosti. Ali postoji neka priča da tog dana kad je odlazio na put, da ste imali dva propuštena poziva. Da, tako je. Neko mi je zvao iz centrala. Iz Bele kuće? Ne znam. Verovatno, da. Ja mislim da da. Ali ne znam da li je to on bio ili šta je hteo, ni ništa. To je bio dan u oči smrti. I do danas ste u stvari u nedoumici šta je hteo da vam kaže? Ne. Interesantno, a? Da. Je li istina da vam je suprug bio ljubomoran na Kennedy-a? Ljubomoran. Svi muškarci uglavnom su ljubomorni. Možda malo. Richard Burton, kažu, vas je obožavao. A vi ste izjavljivali da on zapravo imao kompleks radničke klase iz koje potjecao. To je jako glupo. To je engleski kompleks, to još uvijek postoji, što je nešto što ja ne volim. Izvinite. U Srbiji ne postoji. Uopšte. To je jedna klasa i to je mnogo bolje. Ali zato što Englezi su voli Indiju, pošto tamo to je ista divizija. Tamo su klase. I po meni ljudi su ljudi. Čovečanstvo je nešto, samo čovečanstvo. Ja vidim ljudi kako jesu, ali ali vi ih volite ili ne, ali ne mogu da ih ne volim, pošto to je druga klasa, to je uopšte nešto što ne razumem. A Barton je bio očaran i vašom titulom, Sam, jel, likom i delom. Da, i Peter O'Toole. Peter O'Toole, da. I on je bio. Peter O'Toole, ha? Ima isti kompleks. Što je glupo. I Michael Caine, isto. Ja sam njega upoznala. Peter Sellers nije, ali uvijek kažu, pa ja sam... iz radnih klasa.
Novine su pisale kako je naša princeza očarala Richarda Bartona i potisnula Liz Taylor iz njegovog srca. A vi ste govorili o tome kako ste zapravo napravili pravu stvar jedne večeri kad ste pozvali policiju. Apsolutno. Popio celu flašu nečega. Ne znam da li je viski ili džin ili nešto grozno. Ja sam mislila da on će da umre. Onda ja sam zvala policiju. Oni se doveli do bolnice. A dobro što sam to uradila, da nisam zvala i da je on umro, ja bi završila u zatvor. I to nisam znala. To je švajcarski zakon. Ali naravno, ko to zna unapred. Onda ja sam ga ustavila tamo i ja sam rekla, doviđenja. Pa ste lako prekidali, samo tim jednim doviđenja. Doviđenja, otišla sam. Tako je velike ljubavi. Ali ako bi se izvlačilo nešto najlepše što je neko od muškaraca uradio za vas, ili bi to onda bio taj put iz Budimpešte? Verovatno jeste. Pa da, da sam bila u Budimpešti na konferenciji tamo, velika konferencija sa mužem. On je bio peruanac, senator, a pre toga on je bio ministar ekonomije. I on je pitao Ribičić, tako. Da li mogu da dovedem ženu u Beograd? Oni razmislio da, on je rekao da, možete. Pošto oni su bili u istom rangu. A vi niste imali nikakve isprave, a? Za kojima biste mogli da se vratite prvi put? Ne, bilo zabranjeno za uvek. Ja sam rekao, divno, hoću da idem. Onda bila sam u konsulatu naš u Budimpešt. Ja sam pitala za vizu. Oni su bili u panici. Kakva? Karađorđević traži vizu, pa to je zabranjeno. Onda taj čovjek zove u Beograd. Taj u Beograd kaže, zašto sam odgovorio na telefonu? Da ne, ona ne može da dođe. To je zabranjeno. Onda on ponovo zove nekog drugog. Taj kaže, ja sam hteo da idem na ručak. Šta da radim? Na kraju oni su rekli, daj njoj jebemu vizu. Tako sam to na kraju dobila. Znam tu priču od konsula. 10 godina kasnije on mi sve ispričao. To je mnogo smešnije od ono što sam sada rekla. Mnogo duže traje psovke. Ali to je fenomenalno. I tako sam dobila dozvolu da se vratim. I vratili ste se vozom? Vozom. Nisam spavala uopšte. Vidjela sam zoru i sunce. Crveni, jako crveno sunce. I ceo dan sam plakala. Ceo dan. Nisam mogla da prestanem. Zbog emocije. I bili smo u hotelu, nisam mogla ni da poručim kafu. Sam bila toliko zgranuta da ne mogu čak da poručim kafu na svom jeziku, da nemate pojma. I onda sutradan smo otputovali. I te suze i taj hotel, kako vam je izgledao taj Beograd u tih 24 sata kroz suze? Lep, ali hotel je bio jako tmuran. Sve crno. Soba mala, crna, kupatilo crno, ulaz crn. Sada mnogo bolje. Crown Plaza mnogo lepo izgleda sada. To je tamo bio Intercontinental. To je bila 1987. i taj prvi susret posle toliko godina s Beogradom vas nije pokoleba u želji da se vratite? Pa da, naravno. Onda mi smo se vratili u maju 88. godine za 2 dana i 1 dan u Dubrovniku. To je bilo jako interesantno. Ja sam tada upoznala Aniku Skovran. Mi smo se šetili ulicom i jedna sekretarica od Ribičića bila sa nama. I prošao je jedan novinar i ona rekla na srpskom, ja to nisam razumela, Anika me je prevela na francuski, kaže da niko ne sme da zna da Jelisaveta je u gradu, to je zabranjeno. To je velika razlika da danas mogu da dam intervju bez muke. Da. A šta je to što vas je zapravo tako vuklo? Kad biste sad racionalno razmišljali, zbog čega ste toliko želili da se vratite? Pa verovatno, detinjstvo. Ja sam bila jako srećno dete ovde do skoro 5 godina. Ja sam obožavala svoju kuću, svoje životinje. Ja sam imala gomilo životinja. I dadilja, i lipicane, i ne znam, i orasi, što smo jeli, specifični su naši orasi i naše jabuke. Ja pamtim tu sve te detalje. I mali auto, što sam obožavala, to je auto koji je pripadao
mom bratu. Ja sam to ukrala i pobegla sam do Kapije. I to je bilo vrlo solidno detinjstvo. I odjednom, kao šagarepa, u Afriku. Velika prednost. Sada vidim unazad velika prednost. Što sam vidjela i doživjela sve ono što sam doživjela. To tako, tako doživljavate? Ne kao nepravdu koja vam se dogodila, nego kao prednost? Ne, ne. E, naravno, sve ono što se vidi u ovom životu i ljudi koji upoznate i ono što učite kroz život, to je toliko važno. Da sam samo ovdje odrasla, ne bih ništa naučila. U sva ta sećanja koje pominjete, i zbog njih kreirali ste i parfem za koji kažete da miriše kao cveće iz bašte vaše bake. Jeste. Pošto u njenoj bašti ona imala puno belih cvetova. A miris je fantastično. Može biti i jasmin ili gardenija ili miris cvet od pomaranđe. Ovdje imam od limona. Ali to meni fascinira, taj miris. Ja sam htjela to kreiram u njeno ime isti miris. Pa onda pretpostavljam da je velika sreća trenutak kada su vam uručili pasoš i državljanstvo. Pa da. To ima već 15 godina. Točno. Sam bila u skupštini grada i pasoš, državljanstvo i lična karta. To je bila velika stvar. I kažu da ste rekli živela Srbija. Da. Još uvijek kažem živela Srbija. 2012. je izašao spisak ljudi koji su vratili američki pasoš. Bilo ih je malo i vi ste bili među njima. Kako znate to? Sve zna naša Tanja. Da, to sam odrekla. U intervju, kad vas pitaju šta želite, između ostalog, sem onog što smo rekli, džez, muzika, da, klavir, bolje tenis nego što igrate, vi izgovarate da vam je želja i da se vaše dece i vaši unuci vrate u Srbiju i da žive ovdje sa vama. Da, pa to je samo želja, to nije praktično uopšte. Moj sin sada živi u Belgiji, čerka jedna u Floridi, uglavnom ono što je ovdje sada, a drugo u Kaliforniji. Ne mogu da očekujem da oni promeni čitav život samo zbog mene. Onda ja mogu tamo da idem kod njih. Ali dolaze ovdje? Da, često dolazi Katrin. Dobro, Katrin se vidi u novinama, odmah objave kada je tu. Jel oni imaju tu vrstu veze sa Srbijom, te emotivne o kojoj vi govorite? Ona, naročito Katrin jeste, pošto ona kada je pisala taj scenariju za naš film, ona je toliko čitala. I kada ona počini nešto, ona ide do kraja. I ona mnogo naučila i ona odjednom je postala fascinirana. U početku nije, mnogo ranije. Ona je bila glumica u Americi i tako dalje. Odjednom sada ona mnogo zna. Da, to meni bilo. Ja hoću jednog dana da oni svi budu zajedno, sva deca. Ovdje ili negde drugde? Negde. Da budemo svi zajedno sa... Pa teško, pošto u Americi raspusti drugi datum nego ovdje. I u Belgiji to isto potpuno drugi datum. Ali ja mislim da je posebna privilegija kad jedna unučica kaže drugarica, mama, baka je princeza. Jeste, jedna počela da vrišti od Katrin broj jedan. Ona imala tada možda 8 godina, sam bila tamo u školi, on počne da vrišti, dolazi kraljica, dolazi kraljica, to je moja baka. Mi smo se padali od smeha, ali svi su gledali, da si luda. Ili dalje imate onaj običaj koji smo otpratili onda pre 13 godina kad smo se prvi put srele i radile emisiju, a to je da idete na pijacu? Ba, stalno idem. Ili bajlone, pošto mogu peški, ali često mi idemo zajedno autobusom do Kalinić i tamo poznajem mnogo ljudi i meni su toliko su simpatični, meni pokloni ili šagrepu ili ren ili nešto lepo. Idemo onda na pijacu sad, ja? Ko hoće da proba lepinje? Leko za lepinje? Okay.
Hvala, hvala. Taj neposredan način obraćanja kojome smo prisustvovali malo pre, koji idu čak dotle da vam govore ti. A, jeste, jeste, jeste. Kako doživljavate to? To je baš normalno, znaš, da pre rata kralj je uvek pričao ti sa svima. Mm-hmm. I oni njemu. Ja više volim direktan kontakt da bi baš upoznala nekoga i da sa njim da mogu da kažem ono što mislim, što osjećam. I je obrnuto. Da znam ko ste vi. I zašto tako mislite i... Dobro, a ta dilema koja se pojavila u štampi, da li princeza ili kneginja, šta je pravilno? Ja samo mislim da kneginja je lepše, pošto to je stara srpska reč. I princeza to je više međunarodna reč. Da. To je više latinski. Ali kneginja to je baš bizantijsko titulo. Mm-hmm. Meni se više sviđa kneginja. Dobro, eto uputstvo za sve koje vam se u buduće budu obraćali. Okej, okay, može. Idemo dalje. Jeste, dobar dan. Kako ste? Dobro, zahvaljujem. Kako ste vi? Odlično. Mi snimamo nešto lepo sa... Ako, baš mi je drago. Sa gospođom. Prvi put s vama da se tako lično upoznam. Bila sam lepi paradajz. Pa sve je kod nas lepo. Jeste. I vi ste lepi. Mi smo narod lep. Jeste. Jeste, sve tako. Želim vam sve najbolje. I vama. Sada prađemo donjim delom, da. A šta kažu ljudi kad sretnu u autobusu princezu? Ne mogu da veruju. Ja kažem, pa zašto im, i ja imam pravo da idem. A pa da, naravno, imate pravo, ja. Ja imam bus plus. Ima bus plus. Ali niko ne plati. Ja? Ne, samo ja platim. Retko da neko ponudi karticu i da plati. Ja mislim, to je sramota. A teretana, je li teretana danas i dalje aktuelna? Bila sam juče. Aha, znači redovno ne, vežbaš. Ne, nije tačno, sam bila u utorak. Redovno vežbate i dalje? Nisam vežbala godinu dana zbog kičmu, ali sada mnogo bolje sam počela ponovo. Ići ću sutra. Želim vam u novoj godini da naučite džez, da naučite karate, da nastavite da živite ovako kao stavno. Vidite, ja sam još uvijek nestašna. Divno. Hvala vam na ovom Tanja, intervju. Hvala. Želim vam dobro zdravlje i svu sreću. Hvala, također.